Evo, odlično. Doći da mi kažeš gde su njegove. Ne znam, o, buđoline su tamo. Evo, nema više para i to je to. Ne znam, doći mi pokažeš mo. O, što, ti si neki specijalan. Ti to ne možda znaš. O, kaže, pogotovo za tvoje. Pa ti to ne možda znaš. Ne znam, da sve da ću pomognim. Jebi ga. O, Meda Guriće, slušaj da govori monstrom jedan. Jedna giga, prejedan modron. Ne, ne pričamo o ugorima, ništa. Evo, nemam ništa para, sad ću vam bacim sve. Ajde, dođi. Evo, ja sam se evo, čekam. Evo, neću da spavam i čekam. Nemo, ja ti se neću da spavam, ali ću ti baciti kad ne budeš tu. Evo, a ja ti kažem da se zapitaš. Ajde, evo, zapitao sam. Ajde, šampolari, ko će umreti? Ti ćeš umreti. Ja ću umreti. Ko te brine sramota, bre? Imaš decu kući. Sve ću da ti slomim. Imaš decu kući. Sve ću da ti slomim. Imaš decu kući. Garderober. Normalno. Na šta meni izgovara? Na šta ti izgovara ovim monstrom? On meni, ja tebi, njemu nemam šta. Nema šta. Jebi ga, ti ga hraniš. Mi, ona me ti ga hraniš ne, i oni ga hrane. Guliću ti dati da jedeš. Bože, ja ne, kao što ja dajem Žani, kao što ja dajem Žani i cigarete sve. Ti mi ne govoriš ću ja umreti. Sve što uradiš meni ide njoj. Pa no. Joj. I njima. Pa neće spavati. Ja ti nisam ovi, veruj mi. Da, evo verujem ti, šta će ja mi uradiš? On meni govori da će umreti, opisuje mi način na koji će umreti. I bata će me, suda će mi Pepa obasiti po. Ja bi imao da se jebem. Ti si slepa. Ja sam gost. Evo, nemam pare, ne treba. Realno bi čovjek lomi šminku da... Znači, ja, na način neki da sprečimo. Baca stvari, da Žani bacio kofu. Da dira lično ima. I rekao da će meni ni tijemo. E sad, izvini, tebi ništa ne dira. Čovjek mi govori da će umreti i objašnje mi način na koji će umreti. Ko će umreti? Ajde ponovi. Ko će umreti? Koga će kremirati? Koga će kremirati? Ajde baci meni. Koga će kremirati? Nećeš? Ne možeš. Al dobro, tromesečni za Žanine. Koga će kremirati? Nemam ja više ništa. Anđelove, pa da vidimo. Pa nemamo davno. E sad, pošto postinje nema, spavat ću ovde. Ovo je moj krevet od sada. Ne, ima postinje. Ovo je moj krevet od sada. Ne možeš da spavaš. E, piš da spavam. Evo, nemam ništa. Veruj mi da, evo, Žanine. Evo, spavat ću ovdje. Ne možeš tu da spavaš. Uvijek ću spavati. Ne možeš tu da spavaš. Veri mi da ne možeš tu da spavaš. Uvijek ću doći. Ne možeš tu da spavaš. U stvori spavaš, to ja ne bi spavao. I to, tako je. Koga će ubiti? Aj poneši do monstrume. Koga će sahraniti? Koga će prositi u Dunav? Koga će prositi u Dunav? Šta je bilo? Maca pojela jezik. Tebe će da prosti. Maca ti pojela jezik. Da. Idi pojela maca jezik, ne, monstrum. Ne, tebe će da prosti. Daj bre, baca mi stvari, lomi mi kopre, liču imovinu bre. A, monstrume, igari. Na što liči to miča? Maca pojela jezik. Mama će se odrekla, tata te zlostavljo. Bacit će te u Dunav. Bacit će mu u Dunav. Mene će baciti u Dunav. Tebe, pet puta je bot. Jeli šmekeru, jesi frajer neki. Pa normalno sam frajer. Zašto si frajer? Pa ovo nije niti krevet. Ja ličim na ove svojima možda. Jebi ga, to su ti koji ti hraniš, jebi ga. Ti mene poremetio, uvek ću ti dati da jedeš. Ja tebe. A ti misliš da si mene poremetio što sam slomio tri kreona šminke. Pa nisam ja ti budala, je ti rada. I ova tvoja retardirana. E, dobro. Ja na put, ovakvim monstrima moram da stavim. Evo, vidim sad, rešava da ću ja nemam stvari, ja nemam skakate, za mene niko ne radi, pošto imaš onda se tebi desi. Ko je skakači bre monstrome, ko će umreti ološ? Ja ću umreti. Što mi govori bre čovjek bre, imam 22 godine. Ajde. Šta njemu dugo? Pita šta njemu dugo? Šta njemu dugo? 22 godine imam bre ološ. Jebi ga, druže, ti hraniš. Mičo, govori mi da ću umreti. Govori mi da ću umreti. Ko će umreti? Sve što mi pipne leti Žani, ja niti Anđelo. Ja moram se obrniti. Mičo, kad mi ne znaš da ću umreti, kako da reagujem? Verovatno ima neki specijalni deal da ne sme da mu se dira nešto. Evo, nek mi uzmu sve. Pa nema. Pitam te, ko će umreti? Ja ću da ga drndam i ovu do kraja. A, ostao ne, Igo. Šta? Ti čekaj dok le hoćeš. Nisam se nije čakala, nisam je prva napola. Izvinjana, što ja ličim ovdje? Ja se izvinjavam, govori mi. Da ću umreti, da će mi kremirati, da će mi Pepo prosuti u Dunav i sada stignu. Ja ne diram nikom stvari, dobro mi neko ne diram. Šta tu radim? Jebi ga. Kad ne umete, verujemo, ja mogu i na vaš način. Neko mi predviđa, govori mi da ću umeti sledeći godin. Ja mogu i na vaš način. A sad ide prvo tebi u garderober, pa njima u garderober. Neću krevet. Krevet ne. Sad ide ceo tvoj garderober napolje. Ja se izvinjam što vas budi. Predviđa mi smrt. Šta je? Smirite se, ajde. Šta da se smiriš? Hoćeš da mi cijel ti kofer sa šminkom daš? Neće, neće. Ma ne. Ti meni garderober i krevet. Pa nisam ja klinka. E pa jebi ga klinka. Ma ne gradi ko šta hoće, nisam ja urošao mama, niti sam u jednom. Žane, me diro pravi. Žane, me diro pravi.
Da te dirao ili dirao te prvi? I mi govorio da ću umreti. Ma kak' ja vezi sa bacanjem moje slavine? Dirao si me prvi. Dirao si me prvi, ostrome. Ja ome ti predviđaš. Miću, kako oni tako ja? Ome ti predviđaš smrt. Pa ne, najbolje mi bacaš smrt. Mićo. Mićo, ne budem. Ako mi ne diraju stvari, ne diram. Ali prvo ću da izbacam sve stvari. Kome ti ja udiraš na smrt? Kad ja budem? Aj propaj, aj propaj. Tu sam ja. Aj propaj. Kad budem teo? Ne, oni su meni prvi, on mali kreten, njemu nemam šta da uzim, šta njemu obacimo, nema ništa. Nema da jede, nema da spava, nema ništa. Op, napolju, Gengi. Mićo, predviđa mi smrt. Vidi kako si nervoza. Super, da. Ne, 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 kakvi ljudi nas ti bacio, kakvi ljudi i monstrum je postoji među nama. Ko mi dira stvari, ide drugima stvari. Da li imaš svoje, ja bih ti bacio. Ja moram da se odbranim od osobe koje mi govori ću se ubiti. Šta da vam kažem? Kako da reagujem? Kako da reagujem? Ti ga huškaš, jebi ga, šta ti radim? Aj bre, retardirani. Pa šta da ti radim? To je isto provokacija. Ajde bre, mungo su retardirani. Uroši kad god ti treba kranem. Ti meni predviđaš sve. Ja ću da legnem, ali njihove stvari lete sve. Aj probaj. Aj probaj. Neću da legnem i ja. Pa nemojte da legnete, ko vas tera da legnete. Ajde. Neće, baš ti sobi sve. Oću, oću, veruj mi. O, pa kako ne? A ja ću leći kad ja budem... Pošto mi je rekao, ajde kaži, posebno ne smeš diraš moje. Ne smeš. Šta ste vi ovdje... Pa meni predviđa smrt, bre, oče. Šta si ti ovdje utripovo da si, jeli? Šta ste vi ovdje... Šta si ti utripovo da si? Ja ništa, kako vi meni, ja tako vama. Ajde, ova tva dana skače na mene kao udara me. Skačeš ti drugi... A, što si nervozna, žakulice? Što prilaziš, žakulice? Šta dolaziš kod nas? Meni se ruke nik šta nam se unosiš u pazine? Ali, Narko, nemoj da poludim. Kako ja reagujem? Znači, ne znam. Ja ne idem za vama. Ja ne idem za vama. Ja ne idem za vama. Normalno, zato nećeš imati ništa od stvari. Tako je. Ništa. E, dobro, ali dok si god ovde nećeš imati ni jednu. Sljedeći put sve ide u jezero. Ja ti kažem, sve ti ide u jezero. Smem. Smem. Smeš da se kladiš? Smem. U što? Šta, da će imati ponovno? I da ih baciš imaću. Ako ti donesu. Ništa onda. I šta ćemo onda? Ništa nećemo. Si prejerčine, slomio tri olovke. Slomit ću ti sve. Slomit ću ti sve. Pošto imaš ovog malog degenerika, a njemu nemam šta da polomim, jebi ga, moram tebi. Što ćeš ti da slomiš? Moram tebi, šta da ti kažem? Ja ličim na nekoga ko se uzbuđena. Ne, ali vidim da si uzbuđena, dolaziš i dalje kod mog kreveta. Šta ćeš ovde, druže? Šta radiš ovde? Ja te ni čačkala, ti radim. Ja sam kod svog kreveta. Ja te ni čačkala, ti mi spavaš. Ti ga bacio mi stvari, uništio mi stvari. Imaš, ti si mu majka. Ja veze imam se ti. Ti ga hraniš, ti ga podržavaš. Ti ga podržavaš. Ja imam prava da ne diram ga. Ako umeš da utičeš na njega, ja imam rešenje za sve. Ja imam rešenje za sve. Kako god bilo. Jebi ga, šta da ti kažem? Imam ja rešenje za sve. Pa okej, ja vam ne branim da imate. Ja imam rešenje za sve. Ti bacaj stvari. Kako ćeš da me diskvalifikuješ? Smem. Smem. Aj ti ponos. Smem, ajde. Mene ne možeš da diskvalifikuješ u životu. Ma u životu ne možeš da me diskvalifikuješ. Sve će da vam leti. Pa ja mogu sve. Ja ne moram da spavam za razliku. Kad ja budem teo, kad ja budem teo, pipne li ti mi nešto, ide vaše. Ja sam ti rekla nešto, nakon sam. Žana, pošaj mene. Vam ja jebe mamu. Pošaj mene, če, nećete dirati. Ja nisam mala devojčica. Nema, nećete dirati, slomio mi šminku, baca mi stvari. Uraš mu dirati stvari. Čačka ću ga dok gleda god sam. Šta njemu da uzem, ništa. Diram neče stvari. Nima nego šta. Privatne stvari su se dirao. Oni ga kuškaju, oni ga hrane. Slomio mi šminku. Šta je ok? Ja predviđam nekom, ne zanima me. Ja nekom predviđam smrti. Jel ona sve od garstva? Ja sam presto. Ne, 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 zbog te bacaj stvari, kapiraš? Sad zgurno ni Petru u rem. E, nije on nikoga gurno u rem, nemoj na njega da skači sada zbog toga. Okej, ja samo što... On nikoga nije gurno u rem, već ova nakaza njega koristi za njegove lične sukove. Pa ne, nego
kaže zato pitaš. Ne, nego da dođe kod Žane, pa kaže Žani da hoće da je mater, a neko se da baci ne Bukova se ne bacate stvari šta. Me neko baci ne jebo majku usta. Šta ti boli me kure? Šta će ja brate dragi? Ja jebem majku usta. Meni ko dire majku usta sa takav. Prvo ide ceo nije normalno napolje. Ceo nje norman napolje. Ne neko dirne leti ja, i on ne nego će da mi neko pa šta ti je stilo? Verbalno, verbalno, ovako, ovako. Kako god hoće. Šta ti je Žana dire? A ona ga hrani, ona mu je majka. Ona ga huška, on nema ništa. Kao što nema Miljana ništa. Razumeš? Sve ide Žani, pa posle toga niti Anđelu. Da, Ivane, ne blamiraj se. Vi ste sledeći. Vi ste sledeći. Sad prvo ide Žanino. Ne gubi pare do te mere. Tebi budalo nem šta da bacim. Hoću kad ja budem teo. Ma neće, baci. Veruj mi da hoću. Da ga čekam sada. Veruj mi da hoću. Neće. Veruj mi da hoću. Ajde. Ajde. Sad prvo idu Žanino. Ne, odmah. Prvo idu Žanino. Ajde. Sve. Jebi ga. Neće da ti kažu. A ja sam neće da ti kažu. Neće da šta ćeš? Šta ću, ništa. Pa ništa, ajde bacaj. Svako mora na svoj način da se brani. Ali sa vama degenericima, istim metodama kao vi. Bacanje stvari, bacanje stvari. Lomljenje stvari, lomljenje stvari. Nemam tebi šta, sine, da imam, ja bi ti pobacao. Nemaš ništa. A i to što imaš ne vredi ništa. Ali jebi ga. Pa normalno, to su tvoji drugari. Ovi koji te huškaju, koji te drže. To ti je to. Naravno da ćeš da umreš, jebote. Naravno da ćeš umreti. Nemoj da me pitaš više ti na to pitanje, da ne odgovaram. Rekao sam ti 200 puta. Šta si rekao? Tebi ne odgovaram više na pitanje. Pa misliš Ivana da se vani svađa? Niko je, odošao jedan. Što bi? Pa nećeš niti ispavati. Super, baš te ne zajbaju, pičku mater. Baš si me zajbao, jebate si me sad zajbao što neću spavati u pičku. Dok ja ne spavam, ne spavaš ni ti, isti ti kurac dođe. Pa tako je, da vidimo ko duže izdrži. Žana, ja ti se izvinjam. Ne treba ti meni da se izvinjaš što ja imam s tim što si ti bacio stvari. Ja po taj uticaj manipulacije... E, Uroš. Uroše, to nema veze s tim. Kaži mi će. Ko me bacio prvi stvar? No nema veze s tim. Što te zanimaš da Uroš je bacio stvar? Ajde, slobodno. Zapitat ćeš se. Pa zapitat ćeš. Pa zapitaj se za... Pa onda ko te jebe šta će ti ja brzo dobro? Ne, prvi me bacio. Čest, ti normalno da ja ovdje se ponašam ko... Pa šta će ja sam ja ti kao? Men da bacio sve!